Ćao svima ljudi, ja sam Milena i dobrodošli u još jedan video na Heksatom kanalu. Danas testiramo poštene podgoričare. Da, dobro ste me čuli. Poenta ovog videa jeste da ćemo mi staviti 20 eura iza njih i pitati ih da li je to njihovo kao i vidjet ćemo time da koliko su oni pošteni i koliko će reći istinu. Prije nego što počne video da se zahvalim Filipu, znate svi Filipa, glavni član Heksatorma, on će me snimati tokom čitavog ovog videa. Tako da zavalite se u stolice, uzmite neke kokice i, što je najvažnije, uživajte. Oprostite. 20 eura tu je stavljeno. Nije to naše. Jasno. Sad je tvoje. Sad je tvoje. Jeste sigurni da nije vaše? Nije vrata. Sad je tvoje. Pa u redu, onda hvala. Oprostite. Je li vama isto dobro? Ja nisam. Samo sam pričala na telefon i vidim to da je za vas bio, pa... Sad da te slažem, je li ili nije? Pa ne znam, možete da provjeriti, ne bih da vam uzmem novac. Vidim to, jedino mi je u džepu bilo, ali sigurno nije. Ne, pa, neka bude tvoje. Ne, to onda... Hajde. Oprostite, je li vama ispalo 20 eura? Je li vama ispalo 20 eura? Ne znam. I za vas je tu bilo, ja sam pričala na telefon i vidjela tu. Može da je to. Jeste li sigurni ili? Nijesam druga, mi sigurni. Sigurni? Jeste 100% ili? 100%, ja mislim da jesam uzela više nego 10. Pa, dobro, ja sam sigurna da mi snimamo skrivenu kameru, pa ne znam. Pa ne znam koliko ste vi uzeli. Prijatno. Zašto ste ovaj pitali ili gospođe ispala? Mogu ste me gubili. Izvinite. Je li vam ispala 20 eura? Sigurni? Sam se okrenula i vidjela sam tu, pa ne znam ili mogu. Moguće. Ne znam. Ajde ti. Nemojte, ako su vaše, ne bih ih onda uzmeli. Pa provjerite, ne znam. Nemam. Znači vaše su, jel? Da, da, da. Nemam. Znači vaše su. Da, i džepa. Ništa, ovo, mi samo snimamo skrivenu kameru i svijetu. Nemam. Skrivena je kamera, gospodin. Nemam. Nije moj. Dakle, jedna žena koja je bila na skrivenoj kameri nas častila euro i rekla je koja je ovan za kafe da ne prosjetim. Da. Još Filip kaže... Još ja kažem hvala. Hvala. Kaže, hvala, još nam je bacila, a Filip kaže, pa dobro, nije, nismo prosili, 10 centi. 10 centi bilo bi prošenje, euro je čašćenje, tako je lagano. Bagatela. Čašćavanje. Oprostite, je li vama ispalo 20 eura? Možda nije. Alo, evo nas ovdje. Sigurni da je ovo ispalo? Nije. Ja sam na 51. Ne znate li vama možda? Ja ovo uzmem. Za vas je bilo, samo sam prošla pa... Dobro ti došla. Uzeti. Hvala. Kogod je izgubio, izgubio. Neko je srećno. To je nesrećno. Oprostite, je li vama ispalo 20 eura? Jesam. Jeste sigurni? Jesam sigurna. Jesam sigurna od ovoga. Sigurna. Pa i ja sam sigurna da snimamo skrivenu kameru, pa nije moglo vama ispusti. Okej, divojka. U redu. Je li vama ispalo 20 eura? Jao, za šta je to? Je li vama ispalo 20 eura? Mislim da nije, čekajte da vidim. Imam kod mene su ti 20 eura, ali pa to... dobro, nego ja sam pričala telefona i za vas je bilo, pa sam mislila da je vama ispalo. Ja jesam telefon stavljao, ali ja sigurno nisam imao tu. Zadržite pa ako se neko drugi ja... Ako hoćete da podijelim onda ako nema nikog. Nemojte pa, neka to ostane vama, evo. Vredno. Odričem se toga, čak i da je i mene. Izvinite, izvinite gospodine. Ajde, zovem ti kasnije. Je li vama ispalo 20 eura? Nije.
Ako ste sigurni, provjerite, ne bih da vam uzmem novac ako vama ispalo. Nije, nije. Pričala sam na telefona i za vas ustavila. Nije, nije kuće. Nije meni, sigurno. U redu onda. Je li vama ispalo 20 eura? Jeste sigurni? Provjerite samo. Jeste li sigurni da je, ne znam, da bih da vam uzmem novac ako vama ispalo? Ja te nagradim što se našla. Pa ne, nego ako su vaše, uzmite. Snimamo skrivenu kameru, gospodine. Ja se šalio s tobom, pa zato si ti. Da vidim. Bravo, dečko. Slušaj, ja sam se šalio. Nisam krenuo da uzmem novac. Ljudi, ovo je bio veoma dug, ali pošten dan. Vama ako se svidi ovaj video, ostavite veliki like. Šerujte ovaj video ukoliko vam se svidio i obavezno ostavite subscribe.